Moj utisak je da ne žele da reše. Mogu svakako, ali u ovom trenutku ne žele, očito ne postoji politički interes da se rešava. Očekivati neki pritisak sa zapada na Grčku da menja svoju politiku je nerealno. Iz dva razloga. Prvi je ponovo ekonomske prilike. Kad neko nekom duguje 10 evra, onda je to problem ovoga ko duguje 10 evra. Kad neko nekom duguje 250 milijardi evra, kao što Grčka duguje Zapadu, onda je to problem Zapada u velikoj meri i Zapad ne želi ni u kom slučaju da pokvari saradnju sa vladom, bilo kojom vladom u Atini, jer stabilnost Zapada u velikoj meri počiva u ovom trenutku na tome da se reši grčka finansijska kriza kako treba. Drugi motiv je pogoršanje situacije na jugoistočnom krilu Severnoatlantskog pakta, znači Turska, Bliski istok, Kipar. I u takvim uslovima kada toliko nepoznatih stvari očekuju Severnoatlantski pakt na jugoistočnoj Evropi, Sirija, Irak, Grčka dobija ponovo strateški značaj i stabilnost u Grčkoj. Samim time ne verujem da bi neko hteo da preteranim pritiskom na Atinu zbog Makedonije tu nešto remeti i kvari. Ako Makedonija želi da reši problem svog odnosa sa Grčkom, mislim da će morati sama da bude neuporedivo aktivnija i da preispituje svoje pozicije, a ako nešto ne može da se ostvari 20 godina, onda je vrlo malo verovatno da će i narednih 20 godina moći da se ostvari.